ja sam već pobedila. Znači šta god dalje, kako, ja sam pobedila. Čak sam i počela neki autorski rad koji sam batalila, zaustavila zbog tih nekih zdravstvenih problemi. Ovo je teško ovako doneti. Ja sam zaista na trenutak zaboravila gde se uopšte nalazim. Ovo je bilo jako onako opušteno, meni ležerno, vidi se da volite to što radite. Više sreće nema, od sutra će samo jedno. Nikad nije kasno, nedelja u 21, na prvoj.